Dunavski park je omiljen kod Novosađana. Došlo je vreme za njegovo uređenje, koje će doprineti boljem održavanju parka i jezera. U gradskom zelenilu su pripremili neophodnu dokumentaciju i odobrenja. Prvi projekat je postavljanje zalivnog sistema. Gradsko zelenilo maksimalno prilagođava klimatskim promenama, jer zalivnih sistema nema dovoljno u gradu. Mi održavamo 480 hektara zelenih površina i predstavlja će nam praktično veliko rasterećenje za naše cisterne, koje će moći onda da budu na nekoj drugoj lokaciji. Drugi projekat je izgradnja atmosferske kanalizacije u Dunavskom parku. A treći se tiče samog jezera. Ono propušta vodu poslednjih godina, drenaža je dosta popustila i biće postavljena bazenska obloga. Izgled Dunavskog parka neće biti menjan. Radovi bi trebalo da počnu na jesen. Rok za njihov završetak je kraj 2019.